Posle toga je Josif iz Arimateje zatražio od Pilata da odnese Isusovo telo. Josif je bio Isusov učenik, ali ne javno, jer se plašio judejskih vlasti. Tada je Josif došao i sa Pilatovim odobrenjem odneo Isusovo telo. Sa njime došao i Nikodim, onaj koji je jednom po noći došao Isusu. Sa sobom je poneo oko 30 kg mirisnog bilja, smese izmirne i aloje. Tako oni uzmu Isusovo telo i obaviju ga platnom sa mirisnim biljem po judejskom običaju sahranjivanja. A blizu mesta gde je Isus bio razapet, bio je jedan vrt. U tom vrtu se nalazila jedna nova grobnica u kojoj niko nije bio sahranjen. Pošto je bio judejski dan pripreme i pošto je ono mesto bilo blizu, položili su Isusovo telo u taj grob. U nedelju pre svitanja dođe Marija Magdalena na grob i primeti da je kamen sa groba otkutrljan. Stoga otrči i dođe k Simonu Petru i drugom učeniku, Isusovom miljeniku, pa im reče: "Uzeli su Gospoda iz groba i ne znamo gde su ga sklonili." Petar i drugi učenik su tada izašli i došli na grob. Obojica su trčala, ali je onaj drugi učenik bio brži od Petra, te je prvi došao na grob. Zavirio je unutra i opazio položene zavoje, ali nije ušao u grob. Zatim je i Simon Petar došao za njim. Ušao je u grob i video položene zavoje i ubrus koji je bio na Isusovoj glavi. Ubrus nije bio sa zavojima, nego je bio složen na jednom mestu. Zatim je ušao i drugi učenik koji je prvi došao na grob. Video je i poverovao. Oni tada još nisu znali da u pismu piše da Isus treba da vaskrsne iz mrtvih. Tada su se učenici vratili kući. A Marija je stajala ispred groba i plakala. Sva u suzama zavirila je u grob i ugledala dva anđela u beloj odeći kako sede na mestu gde je počivalo Isusovo telo. Jedan kod mesta gde je bila Isusova glava, a drugi kod mesta gde su mu bile noge. Anđeli upitaše: "Ženo, zašto plačeš?" Ona im odgovori: "Uzeli su mog Gospoda, a ja ne znam gde su ga sklonili." Rekavši ovo, okrenula se natrag i videla Isusa kako stoji, ali nije znala da je to bio Isus. Isus joj reče: "Ženo, zašto plačeš? Koga tražiš?" Misleći da je to vrtlar, Marija reče: "Gospodine, ako si ga ti odneo, reci mi gde si ga položio i ja ću ga odneti." Isus joj reče: "Marija." Ona se okrenu i reče na jevrejskom: "Ravuni," što znači učitelju. Rabi. Isus joj reče: "Ne dotiči me, jer još nisam uzašao svome ocu, nego idi moje braći i reci im: uzlazim svome ocu i vašem ocu, svome Bogu i vašem Bogu." Marija Magdalena ode i javi učenicima: "Videla sam Gospoda." Onda im je prenela ono što joj je rekao. Te nedelje uveče učenici su bili zajedno. Vrata su bila zaključana jer su se plašili judejskih vlasti. Tada dođe Isus, stade među njih i reče im:
mir vam. Rekavši to, pokazao im je ruke i rebra. Učenici su bili radosni što vide Gospoda. Isus im ponovo reče, mir vam. Kao što je mene poslao Otac, tako ja šaljem vas. Rekavši ovo, dunuo je i rekao im, primite Duha Svetoga. Kome oprostite grehe, opraštaju mu se, a kome ne oprostite grehe, tome se ne opraštaju. Jedan od dvanaestorice, Toma zvani Blizanac, nije bio sa ostalima kada je Isus došao. Njemu su drugi učenici rekli, videli smo Gospoda. On im reče, dok ne vidim trag od klinova na njegovim rukama i ne stavim svoj prst u rane od čavala i u ranu između njegovih rebara, neću verovati. Osam dana kasnije učenici su se ponovo okupili. Sa njima je bio i Toma. Iako su vrata bila zaključana, Isus uđe unutra, stade među njih i reče, mir vam. Onda reče Tomi, stavi svoj prst ovde i pogledaj moje ruke. Pruži svoju ruku i stavi je među moja rebra. Te više ne sumnjaj, nego veruj. Toma mu reče, Gospod moj i Bog moj. Isus mu reče, veruješ li zato što si me video? Blaženi su oni koji veruju, a nisu me videli. Isus je pred svojim učenicima učinio i mnoge druge znake koji nisu zapisani u ovoj knjizi. A ovi su zapisani da biste poverovali da Isus jeste Hristos, Sin Božiji, i da biste verujući imali život u njegovo ime.